every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo-beep-bop. Shoo-shoo-beep-bop. Cipelići! Zabava u parku. Sunčano popodne u Cipelgradu. Cipelići su zato izašli malo u park da uživaju na suncu. Baš mi je dosadno. Zar po ovakvom danu? Pa da, dosadno mi je. Dosadno! Momče, tebi treba jedan forsirani marš od 10 kilometara. Tako bi bar malo mi ostali mogli da odremamo. Znate šta? Mogu bih da izvedem neki svoj trik. Sjajna ideja. Da, molim te, Charlie. Sad je dosta. Vidim da ovde od dremanja nema ništa. Odlazim, probudite me kad bude vreme da pođemo kući. Čujete li? Pazite dobro svi, danas ću da imitiram životinje. Cipelići su se od srca smejali. Charlie je nesumnjivo najsmešniji klov na svetu. A sad moj sledeći trik. A tada je na zaprepašćenje svih Charlie poleteo u vis zajedno s balonom. Pokrijte sad svi uši. Spremite se za eksploziju. Napadnuti smo! Svi u zaklon! Ko je to pucao? Cipelići nisu mogli da se obuzde od smeha. Tako znači, vama je to smešno? Mogu je neko i da nastrada. Ali Devetaru Cokoliću nije to bio nikakav pucanj. Samo je Charlie probušio balon. Charlie, znači, mogao sam da pretpostavim. Ti si opasan po okolinu. Pravi gnjavator. Žao mi ako sam vas uplašio, Devetaru Cokoliću. Uplašio? Mene? Ja da se uplašim. Slušaj dobro, klovne. Sad mi je dosta. Nikada u svom životu. Polako, Devetaru Cokoliću, nasmeši se malo. Momak nije mislio ništa zlo. Samo smo se malo zabavljali. Nemoj zato da se ljutiš na njega. Pa, neka bude. Mora da je to bio dobar trik, a? Glupi klov.